I ono što želim da kažem, Jokić, Đoković, to su ambasadori naši najbolji na svetu. To su ljudi koji svi želimo da budemo, mlada deca žele da budu oni. A ako pogledaš, stvari realno, većina ljudi ne mogu da dođu ni blizu na taj level. Jednostavno ne mogu. I meni je žao mnogo ljudi koji su prošli kroz to i koji nisu uspeli da imaju tu priliku da završe te škole. I govorim posebno u Srbiji, u Americi imaju taj sistem stvarno fenomenalan. Ti kad završiš, ti si okej. Okay. Ti ćeš da se prešaltaš na nešto, ti ćeš da uradiš nešto drugo. Imaš mnogo opcija, a ovde je mnogo to teže i mislim da taj sistem, ako bi ja ikad mogu da uticam na naš sistem ovde, da se napravi možda neki drugačiji sistem, gde ljudi imaju možda neki, ta neka sportska gimnazija koja je bila, ja bi jako mnogo volio da to bude i neki koleđ da se završi usput, da imaju ljudi mogućnost da studiraju. Ja mislim da je to jako važno za našu zemlju, za naše ljude, za te sportiste, jer toliko imaš ti ljudi košarkaša koji nisu uspjeli, tenisera, fudbalera, šta ja znam, i gde su ti ljudi?